Nova godina i Deda Mraz asociraju decu na slavlje, radost, poklone. Zato je javno preduzeće Pošta Srbije, kao i prethodnih, i ove godine odlučila da najmlađe nagradi vrednim poklonima za pismo Deda Mrazu, sa ciljem da podstakne razvoj dečije kreativnosti i unapredi kulturu pisanja i pismenost. Deca uzrasta do 10 godina mogu da biraju da li će Deda Mrazu slati crteže, stihove, priče, poruke, čestitke, želje ili slično. Kada smo ih pitali šta je to što će poslati u okviru ovog konkursa Deda Mrazu, želje su ipak bile najčešće. Ćeš ove godine da crteš nešto, da pišeš Deda Mrazu? Da. Šta? Pa, nacrt da ću i napisat ću Deda Mrazu da hoću avion na daljinski. Hoćeš ti Deda Mrazu da pišeš i šta? Hoćeš da. Pesmicu možda nešto? Šta? Šta si planirala? Crteš, pesmicu? Crteš. Šta ćeš da mu nacrtiš? Jednu lutku i barbiku. Hoće neko ti pomogni u tome ili ćeš sama? Sama. Ja ću da napišem, dragi Deda Mraze, ja želim Smartik Satić. Hteo bih, a pa PlayStation. PlayStation? Da. A nešto drugo? Ne. Ja želim PlayStation da igram sa drugom. Dobro, kod mene kući. A šta ćeš ti da nešto pesmicu da napišeš Deda Mrazu, da mu neki crtež nacrtaš nešto, da dobiješ neku nagradicu možda za to? Hoćeš? Hoću da nacrtam za njega avion. Mi htjela bih tri barbike, po jedna za svaku od moje sestre. Za najmlađu, za najstariju i za mene. Nacrtaću Deda Mraza i mene i te tri barbike. Volao bi da dobijem novu futrolu. Dobro, šta ćeš ti da nešto pošleš Deda Mrazu? Pesmicu? Pesmicu. Kako pesmicu si hoćeš sam da je pišeš? Sam. Sam? Da. Jesi nešto već smislio? Nisam. Nisi, smislit ćeš te. Da. Konkurs Piši Deda Mrazu otvoren je do 3. decembra, a deca ili grupe iz škola ili vrtića svoje radove sa naznačenim imenom i prezimenom, odnosno nazivom ustanove, škole ili vrtića, godištem, odnosno odeljenjem ili vaspitnom grupom i brojem dece koje su učestvovala u kreiranju rada, adresom i kontakt telefonom, mogu slati na poštanski pregradak 900 11.000 Beograd novogodišnji konkurs Piši Deda Mrazu.